Pričat ću vam o mom revolucionarnom iskustvu sa soli s kuvalom za vodu. U današnjem brzom tempu života, gde svaki trenutak ima svoju vrednost, težimo efikasnosti i jednostavnosti u svim aspektima našeg dana. U tom kontekstu soli s kuvalo za vodu postaje ključni igrač u kuhinji, donoseći brzinu, sigurnost i praktičnost u pripremi tople vode. Ovaj tekst će istražiti kako iskoristiti snagu soli iz kuvala kako biste uživali u toplom napitku i svega nekoliko sekundi. Tehnologija koja olakšava život. Pogledajte unutar soli iz kuvala. Solis je prepoznat po svojoj predanosti, inovacijama, po svojoj vekovnoj, da kažem, 100-godišnjoj tradiciji, a to je evidentno i u njihovom kuvalu za vodu. Sa visokotehnološkim funkcijama koje su dizajnirane da unaprede vaše kulinarsko iskustvo, Solis kuvalo postavlja visoke standarde u svetu kuhinskih aparata. Pametna tehnologija omogućava precizno doziranje toplote i brzu pripremu vode, čineći svaki korak jednostavnim i efikasnim. Brže, bolje, bezbednije, prednost korišćenja Solis kuvala za vodu. Jedna od glavnih prednosti Solis kuvala za vodu je neverovatna brzina kojom priprema toplu vodu. Nema više čekanja na ključalu vodu, na štednjaku. Solis kuvalo donosi vodu do ključanja u rekordnom vremenu. Ova brzina ne samo da štedi vreme, već i energiju, čineći vašu kuhinju efikasnijom i ekološki prihvatljivijom. Osim toga, Solis kuvalo pruža vrhunsku bezbednost. Sa automatskim isključivanjem kada voda dostigne tačku ključanja, eliminisane su brige o prekuvavanju ili potencijalnim opasnostima. Integrisani sigurnosni sistemi čine ovo kuvalo pouzdanim izborom za porodice i sve oni koji cene sigurnost u kuhinji. Revolucionarni način na koji pripremate napitke. Solis kuvalo za vodu nije samo praktičan alat, to je simbol inovacije u svetu kuvanja. Sa različitim podešavanjima temperature možete prilagoditi proces pripreme vode prema vrsti napitka koji pripremate. Bilo da je to kafa, čaj, instant supa, Solis kuvalo vam omogućava savršen rezultat svaki put. Ovo kuvalo takođe posjeduje elegantan dizajn koji se uklapa u svaku kuhinju. Sa modernim i kompaktnim izgledom, Solis kuvalo ne samo da olakšava život, već i doprinosi i estetici vašeg prostora za kuvanje. Kroz spoj stila i funkcionalnosti, Solis kuvalo za vodu postaje nezaobilazan dodatak modernoj kuhinji. Uživanje u brzini i praktičnosti uz Solis kuvalo. U današnjem svetu, gde vreme ima ključnu ulogu, Solis kuvala za vodu postaju neprocenjiv saveznik u svakodnevnim zadacima. Sa svojom brzinom, bezbednošću i inovacijama, Solis kuvalo predstavlja revolucionarni korak napred u pripremi tople vode. Iskoristite snagu Solis kuvala kako biste uživali u toplim napicima i svega nekoliko sekundi stvarajući pritom nezaboravna kulinarska iskustva u udobnosti svoga doma. Kvalitet koji traje, Solis kuvalo je od nerđajućeg čelika i mogu ga koristiti i naslednici. Nenajavljeni gosti nikad ne mogu da vas iznenade. Uvek će odmah dobiti kafu ili neki topli napitak po izboru bez čekanja. Ušteđeno vreme uvek je bolje provesti sa prijateljima u ćaskanju.